nisu bili paušalni, nego su i navodi o koje sam pričao takođe dokazivi. A ono što je takođe bitno, što bih hteo da kažem, vi ste, gospodine Iliću, prethodnih 30 godina, ako ne i više, u politici i bili ste, kao što ste rekli, na rukovodećim pozicijama i predsednik Skupštine, i zamenik predsednika opštine, i predsednik opštine, i direktor veterinarske stanice. I drago mi je da vidite da to, i to jest ne to, nego mnogo toga nije urađeno. I to građani vide, ali to ćemo da ispravimo i radimo na tome. Tako da hvala vam na konstataciji da dosta toga nije urađeno, ali kao što kažem, građani vide i to ćemo da uradimo. Hvala.